Dobroveče, dobrodošli u Tanjin kod, zonu slobodne misli i dobrih namera, iako neki misle da je to siguran put do pakla. Moj večerašnji gost smatra da je najviše grešio što je većinu ljudi smatrao boljima nego što jesu. Kaže da se najbolje relaksira dok radi i u tome je neumeren. Nekom prilikom je izgovorio da pristaje na kompromise, ali pod uslovom da oni ne podrazumevaju ulizivanje i podršku bilo kojoj partiji na vlasti. Moj večerašnji sagovornik je glumac Tihomir Stanić, ali pre nego što njemu dam reč, molim vas da pritiskom na crveno dugme i malo zvono pored njega i vi postanete stalni pratilac ovog podcasta. Hvala vam. Tiko, dobroveče, dobrodošao u Tanjin kod. Dobroveče, drago mi je da sam tu kod tebe. I meni takođe, naročito što smo jedan važan, meni bar važan posao tokom proteklih meseci, onako partnerski radili i čini mi se da smo bili dobra ekipa i da smo neku dobru energiju pokrenuli, bez obzira kako se danas osjećali nakon svega toga. I ja mislim da jesmo i mislim pogotovo na završnom mitingu ove liste Ujedinjeni za pobedu Beograda, kad smo zajedno vodili, najavljivali, sad sam se setio toga i baš mi čudno da nas nisu zvali ovi da vodimo Beogradsko proleće. Ja mislim da bismo odlično to radili. Savršen tandem bi bili. I meni je neobično. Valjda oni nisu gledali to je miting opozicije, a oni su ipak ovo kao priklonjeni vlastima, tako da verovatno u nama nisu videli potencijal. To što njima treba. Ali sam čula, rekli su mi, skrenuli su mi pažnju da su nas snimali neki dronovi koji definitivno nisu bili deo ove organizacije kojoj smo pripadali. Dobro, to je potpuno normalno. To je tako decenijama ovde. To je valjda i logično i s tim smo računali i na to se ne možemo žaliti, niti sad moramo biti ponosni nešto specijalno zbog toga. To je tako kako jeste. Jeste. Ali sigurna sam da se pokrenula neka energija, da je to bio ne samo čin, ti si par puta govorio, važno, ovo je moment za samoodbranu. Nije to bila samo samoodbrana, to je bila i bitka za neke bolje vrednosti, za nešto što svakako mora uslediti nakon svega ovoga. Ja mislim da je, bez obzira na rezultate izbora, na činjenicu da će možda ubrzo biti neki novi izbori i tako da. Ja mislim da je ova kampanja, pogotovo što pre toga je bio onaj veliki bojkot izbora i što je vlast u tom svom jednoumlju i tom papagajskom ponavljanju tih hvalospeva na sopstveni račun i oni su izgubili, ja mislim da je njima dosadilo to i oni su prestali da veruju više u to što pričaju i mislim da posle ove kampanje jednostavno će se stvari, već su se bitno, čini mi se, promenile i već se nekako jasno je i ljudima na vlasti očigledno da i u Beogradu većina ljudi nije glasala za njih. Jasno im je isto koliko su potrošili novca u kampanji. Jasno im je čime su sve ograničavali opoziciju i nekako su stvari postale očiglednije i nekako je, čini mi se da se bližimo nekom periodu kad će se dobro dijagnosticirati stanje u društvu, kad će to biti ipak potpuno jasno o čemu se tu radi svima. Ja mislim da će se i mediji nekako otvoriti. Imam neko osjećanje da će se desiti nešto dobro i na tom planu. I generalno, ja sam čovjek optimista po svim pitanjima životnim, tako da sam i ovde u odnosu na ovo društveno i političko stanje u zemlji optimista. Mislim da je najgori period prošao. Mnogo sam ponosan što sam video da su neki drugi iz drugih stranaka koristili neku reč, opisujući ovo stanje u zemlji, koristili su reč praskozorje. Ja sam kod kuće to proveravao i tako. Ja sam to upotrebio pre 2 godine prvi put i pričao o tome u nekim intervjuima. Ne tvrdim da su to videli, čuli od mene, ali nekako sam znao i onda mi je drago bilo kad sam čuo. To je tačno jedan period praskozorja
te najveće tame pred svitanje, pred izlazak sunca, mislim da je to iza nas i da polako postaje svima jasno, mislim, ili velikoj većini, ili tom delu ljudi koji ima potrebu da razmišlja o sopstvenom životu, mislim, ili da učini nešto za sebe, ali da postaje jasno da je moguće i da sve ovo što nas je tištilo može da se promeni jako brzo, ne baš tako lako, ali da je krajnje vreme da dođe do nekih značajnijih promjena u društvu i mislim da će se to uskoro desiti. Tokom ove kampanje i ti i ja smo bili deo tima profesora Vladete Jankovića, tima za Beograd, i negde smo se bazirali na toj oblasti kulture i informisanja kao bitnim segmentima. Da li je ta tačka nekulture kao pandam onome za što se mi zalažemo kulturi, da li je dotakla dno? Da li smo definitivno dotakli dno ili smo ga probili? Da, možda mi nismo svesni, možda je dno još negde mnogo, mnogo dublje. Možda nismo ni svesni gde je tačno dno. Ali pričati o tome, evo recimo trenutno traje, još uvijek nije završen, to je okončan konkurs Ministarstva kulture za podršku samostalnim projektima i tako dalje. Istekli su davno rokovi. Nema rezultata. Ja sam zvao da vidim šta je. Kaže, nešto oko nekih novih procedura Ministarstva financija i tako dalje. Znači, mi ne znamo. Moji prijatelji, umetnici koji imaju nameru da pripremaju predstavu, ne znaju da li su dobili sredstva ili nisu. Iako nisu u redu je, ali ne znaju. Nemaju nikakvu informaciju o tome. To se jednom godišnje raspiše taj konkurs. Znamo kako je prošle godine. Da, to je cela ta priča prošla. To je taj nipodaštavajući odnos prema ljudima koji stvaraju i koji jesu kultura ovog naroda. To je poražavajuće. Kao što je, na primjer, ja sam video danas iz kola jednog čovjeka koji je učestvovao u upravnom odboru onog Filmskog centra Srbije, gde je predsjednica upravnog odbora poništila konkurs na kome su eminentni reditelji, znači Goran Marković, Želimir Žilnik i Srđan Dragojević dobili sredstva i oni su to bez obrazloženja oborili. I ja pomislim, Bože, znam ga dugo već, Bože, kako ako ga sretnim, pa da, ja ću da mu se javim, ja sam ljubazan prema ljudima. Onda mislim, Bože, ali kako je mogao to da uradi? Neki dan je bila komemoracija Snežani Nikšić, našoj glumici velikoj, koju sam ja voleo i bio sam s njom prijatelj, jer sam bio prijatelj i sa Ljubom Tadićem, njenim suprugom, ona je pre toga bila udata za Babića, ali poslednjih godina Ljubinog života ja sam bio u nekom čestom kontaktu s njima i čak sam ga mrtvog uneo u kuću, pošto je pao ispod stepeništa. I na toj komemoraciji Snežani Nikšić je u kinoteci. Govorili su i Goran Marković i Želimir Žilnik. I sad ja slušam Žilnika dok govori. On priča o Snežani, priča o njihovim susretima, o filmovima koje su radili, pa koje nisu radili, priča o tome kako je ona nije prihvatila ulogu u filmu Rani radovi, koji je tamo, kad onda još u Berlinu, dobio onu nagradu veliku i tako. I gledam Žilnika i mislim se, Bože, moj Bože, on je prvi put u životu dobio od države neka sredstva. On je stvorio grandiozno delo. On je svetski priznat umetnik. Znači, da ne pričamo o Goranu Markoviću, s kojim sam prijatelj, s kojim sam ja radio filmove, iako najteže mi je kad neki ljudi na ulici kažu Goran je odličan, nisu mu ovi posljednji filmovi baš nešto, ali kaže oni, a ja sam radio kao producent, baš te posljednje. Baš tih posljednjih filmova. I ne mislim baš da nisu nešto, ali nema veze. Ali, znači, prema Goranu sam i subjektivan, jer s njim sam mnogo radio i producirao sam njegove filmove. Ja sam producent tog filma, Doktor D, scenarija, za koji je Goran Marković je napisao scenariju koji bi trebalo da režira i sad kad pričam o njemu, onda sam možda i subjektivan suviše. Ali o Žilniku,
Znači, on je svetska kinematografska ikona. On je neverovatan umetnik. I sad neko... I dalje je avangarda, to što je on davnih dana postavio kao standard. I on hoće da uradi, pronašli su, posle 50 godina, pronašli su trake i materijale filma Sloboda ili strip, koji je bio zabranjen. Zabranjen je bio i nije bio prikazan. I sad on je čak i mislio da je to izgubljeno zauvijek. I to je pronađeno. I sad on hoće da napravi o tome film. I dobije sredstva. Komisija, i to u toj komisiji su bila 2 dekana fakulteta, ovog fakultet u Beogradu i ovog iz Novog Sada, fakultet dramskih umetnosti. I drugi eminentni članovi te komisije. Filmski centar je formirao tu komisiju. Oni su formirali to. Upravni odbor Filmskog centra je formirao komisiju, postavio pravila, propozicije. I na tom konkursu su ovi ljudi dobili sredstva, koja nisu dovoljna čak da se snimi film, ali inicijalna sredstva bez kojih ne može, ako vi nemate u svojoj matičnoj zemlji ta početna sredstva, ne možete dobiti na drugim fondovima. I neko se usudi da to poništi, tako bez obrazloženja. I to urade ljudi i neko još glasa za tu, znači, svevolju, zlovolju, samovolju, histeriju ili ne znam kako bi to formulisao te žene koja je predsjednica upravnog odbora. I to je ipak nemoguće. Mislim, to je ipak, to je pređen prag. I to ne može završiti na dobro. A koja je dalje sudbina filma? Mi smo se žalili komisiji, sva 3 autora, njihovi producenti, u ministarstvu smo se žalili, ministarstvo se proglasilo nenadležnim i to rešenje čak nije ni ministarka potpisala, sramota je valjda i nju bilo da to potpiše, pa smo sad to podneli tužbu sudu upravnom, čekamo. To će, mi ćemo snimiti taj film. To sam htjela da čujem. Snimit ćemo ga, normalno da ćemo snimiti. Pa nije to prvi put da se, ali na kraju sve, pa i Goran Marković i Žilnik, oni su toliko mnogo toga uradili dobrog i značajna dela su stvorili, i ovi drugi autori, naravno. I najčešće je to bilo uprkos vlasti, bez podrške vlasti, bez podrške ministarstava ili sa tako malom podrškom. Možda je to za umetnost i dobro? Nije dobro. Nije dobro. Neki inat, nešto se probudi. Ne, tešimo se. Ajde, mislim, možda bi, znate kako je dobro kad bi nam dali uslove, onda bi sigurno bilo dobro, ne bismo mi izgubili. Nije dobro kad novac koji dobijete od vlasti i podrška koja dobijete od vlasti, kad to bude vaša jedina inspiracija i polazište i kraj, i kad vi svoje ukuse i kad svoje kriterije podredite ukusu vlasti ili pretpostavljenom ukusu vlasti. Možda bi ti ljudi, neki koji učestvuju u vlasti, možda je njihov ukus i malo viši od onog što mi pretpostavljamo, ali njihovi postupci nas navode na to da pretpostavimo da je njihov ukus dosta problematičan, a ovi umetnici koji su u ljubavi sa vlašću i koji su u jednoj harmoniji sa vlašću, oni očigledno o njima ne misle dobro, ovima na vlasti. Jer im onda isporučuju nešto što je ispod svakog minimuma. Zadovoljavaju se privilegijama. Da. Malo su onako korumpirani, ali ne misle dobro čim vide da jer im pronađu sistem na kome funkcionišu. Mislim, to je toliko providno sve i toliko jednostavno ne treba trošiti. Stvarno ne treba trošiti reći. Rekao si, u jednom intervjuu sam čula, kazao si da si se zgadio od te poniznosti nekih svojih kolega, upravo apropo te teme. I velikih umetnika, da. Ali ja sam s druge strane vidio, imam prijatelje koji su mi jako bliski, isto iz ove profesije, koji neće nigde da učestvuju
i sa jedne strane u političkom životu i koji čak prema meni imaju to kao šta će ti to, nemoj. Ja vidim da su promenili prema meni odnos, ne sviđa mi se više u onoj meri u kojoj sam im se sviđao pre nego što sam se javno pojavio na političkoj sceni. Da. Uvek sam ja bio deklarisan, ali ne možda toliko javno eksponiran. Ima nešto što se desi, čini mi se da izgube, kao da izgube talenat. Ima mnogo tih ljudi koji su u tom podrškom vlasti, bilo kojoj, i možda i onoj prethodnoj, samo što je sad sve to drastičnije i vidljivije, kao da od tada ništa bitno i značajno nisu ni napravili. S druge strane, u ovom, recimo, u serijama koje se snimaju, ako vi znate da ćete dobiti nastavak te serije jer ste bliski sa vlastima, pa onda se i ne trudite da napravite neki veliki kvalitet, jer od toga neće zavisiti. Neće zavisiti od kvaliteta onog što vi stvarate, vaša sudbina. Ali generalno sistem je takav u pozorištima, na primjer, taj sistem postoji, to nema veze sa vlastima, to je naša unutarnja organizacija, preživljena iz socijalizma, onog sovjetskog modela. Vi imate u pozorištima činjenicu da izlaze premijere, iako su, recimo, zakaže se premijera 17. igra se 25. i 31. u mjesecu. I ako je to remek delo, ona će biti 17. 25. 31. Ako je promašaj katastrofalan, on će biti igran 17. 25. 31. Jer se tako pravi repertoar, planira se na nekim koordinacijama. Beogradska pozorišta imaju te sastanke, umjetničke sekretarice imaju sastanke, gledaju kad je koji glumac slobodan i na tim koordinacijama se pravi repertoar koji nema nikakve veze sa kvalitetom tih predstava. Tako da sudbine izuzetnih, značajnih predstava, one se igraju jednako kao i ove besmislene i ove koje treba ugušiti i koje ne bi trebalo da postoje. Jer je tako je organizovano pozorište i tu kao da se ne može ništa uraditi. A može se, samo treba malo promeniti i reorganizirati sistem. Mislim da je generalno sistem, sad, ovo sam skoro zaboravio. Ali glumcima nije svejedno. Nije svejedno u kakvoj predstavi igraju. Naravno, ali ovo nije problem u vlasti, bilo kojoj vlasti. Ponekad je zapanjujuće, iznenađujuće kako neki ljudi koje ste poštovali i verovali ste im, cenili, ja bar nisam nikako osim tih neke gramzivosti, smeo bih reći. Nisam vidio druge motive zašto se priklanjaju. Zašto se priklanjaju nečemu što je toliko očigledno pogrešno. Ali toliko očigledno. Jer nekad ranije su mogli ljudi da kažu pa nismo znali, ili tu kad se pojavio, ne znam, Milošević, vidio sam kako su vodeći srpski intelektualci bili oduševljeni njime, kao on je novo svetlo na ovoj sivoj političkoj sceni. Koliko je bilo iskrenosti u svemu tome. Iako je meni bilo jasno, meni je sticajem okolnosti bilo jasno, živio sam, tad sam bio oženjen, jednom divnom, pametnom ženom koja je bila starija od mene 3,5 godine iz Belgije i ja sam nekako, to i Selenić u svom romanu Očevi oci kaže kako je on, taj glavni junak, gledao Elizabetinim engleskim očima na život ovde. Ja sam, čini mi se, tako, zahvaljujući veri koju sam imao u nju i njenom mišljenju i tako, a ona je, pošto je imala neki pogled sa strane, njoj je bilo jasno. Bolje se uvek vidi sa strane. Da, možda sam ja, zahvaljujući njoj, tako jasno video još tako 87. 8. gde ide društvo. Ja sam video, ja sam znao i vidim ode ovo sve u propast, ali sam bio nemoćan da bilo kome i kažem i kad bih rekao, niko to nije shvatio za ozbiljno i tako onda sam shvatio. Ali si i u to vreme bio na tim crnim listama, nepodoban i tako dalje, kao neko ko nije pristajao. Da, neko vreme sam na televiziji bio na nekoj crnoj listi, pa tamo, pa ovom, ali to sve nije
vredno pomena, nisu to velike žrtve. I ima, nekad je davno, sad su ti ljudi umrli, pa neću da im spominjem imena i neću ništa o njima loše da kažem, ali nekad davno sam tako ponekad dobio neko upozorenje ili pretnju da neću nikad moći da se pojavim na televiziji. I na početku karijere sam to čak imao. Jedan filmski producent mi je rekao da nikad neću vidjeti kameru, jer nisam pristao na neke njegove uslove. Ja sam bio student. I onda sam rekao, u redu, pa nisu ni Molière ni Šekspir sigurno nikad vidjeli kameru. Pa su preživjeli. Mislim, u umetnosti to i nekoj svojoj. Ja sam se onda pomirio s tim da neću nikad vidjeti kameru, ali ću raditi nešto drugo u okviru ovog zašto sam se opredelio. Da. Tako da je moguće, ljudi nisu svesni. Sad vidim da posljednje vreme ovi neki iz režimskih ovih tabloida i ovih i analitičari i urednici pričaju o tome kako, eto ja, iako sam kao tu bio istaknut u ovim opozicionim redovima, igram mnogo i kako mi ima... Pa ja mislim... Previše si prisutan. Da, pa mislim, pa možda sam dobar glumac, verovatno zato igram, ili sam potreban. Pa nemam ja tu, valjda me zbog toga zovu. Ja nisam vidio nijedan drugi razlog da me zovu. I što je najlepše, ima i tih glumaca koje zovu zato što su bliski režimu. Ali verujte mi, njih ljudi ne primećuju. Jer oni onda igraju tako nekako da valjda se pomalo i stide. Činjenice znaju otkud su se pojavili tu i onda tako igraju da kao da emituju iz sebe nemojte me upamtiti, nemojte me primetiti i nemojte me vidjeti da bilo šta igram. I dešava se kod glumaca koji slove za dobre glumce da upadnu u neku matricu i da svaku ulogu igraju na sličan način. Da, ali to su neke dve škole glume. To ima ovo kao ja u različitim okolnostima, to je jedna škola, dosta česta, i kod nas pogotovo, i ima ova neka druga, ja sam sklon ovoj drugoj, koja pravi lik, svaki put neki drugi lik kome vi pozajmite svoj glas, ruke, noge, oči. Ali je to neki drugi lik. I recimo u pozorištu, to je zanimljivo, ja sam o tome razmišljao, imam nekoliko predstava koje igram sa jednim svojim fenomenalnim glumcem, kolegom, ali koji pristupa tome ja u ovoj situaciji, ja u ovoj predstavi. A ja imam ovaj drugi pristup. I sad njemu je problem da zapamti tekst, jer on je drugačiji. Svakog dana mu se dešava nešto drugo u životu. I na njemu se dešavaju promene. I onda on nikad nije isti i teško se snalazi u predstavi. A jako ima ovaj pristup da je lik taj koji živi, a ne ja, i da je lik bitan, moji likovi ne znaju ništa moji likovi postoje samo u tom vremenu dok traje predstava. Oni ništa ne znaju o ovome na ulici i o ovome šta se meni lično desilo. Znači to se ostaje Oni ne znaju. Ti likovi to ne znaju. Oni žive samo to vreme, jer to nisam ja u toj situaciji. To je moj lik, to je lik kome sam ja pozajmio ovo malo ovog izgleda svog koji sve sam deblji, to me sramota. Ali umetnost definitivno jeste tvoj život. Samo malo se zna da si ti na tu umetničku scenu zapravo stupio kao muzičar. Dobro, kao jesam, nisam znao da to znam, jesam u gimnaziji, u ranoj mladosti su me neki stariji od mene, moji idoli, uzeli zato što su mogli da od moje mame dobiju pivo i sokove, da ih prodaju na igrankama, jer to je bila dobra zarada, pa mene su, a nedostajao mi je bas gitarista, pa su mene nagovorili, pa mi je mama kupila bas gitaru i nisu mene nagovorili, ja sam gledao u njih kao u bogove, ja sam tako bio zahvalan što su mi dali priliku i onda sam ja bio basista u grupi Lutalice Saune. Ali, pošto me negde na prvoj, već 2 dana od kad sam nabavio bas gitaru i počeo da učim to, šef naše grupe, Brane Miljatović,
mi je rekao, ajde uključi ovo i penji se na binu. I kažem, kako pa? Ne, pa kaže, smanji onaj potencijometar. I onda sam ja smanjio potencijometar taj na gitari i tu nešto nisam svirao, nego sam skakao s tom gitarom. To je bila gluma onda. Da, i onda nikad nisam ni naučio da sviram. Aha. Malo sam se doučio, ali da stvarno sviram nisam nikad naučio i nego sam uvek između dve pesme, ja pojačam onaj bom, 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 tu, nešto sam na basu, a onda kad krene svirka, brže bolje smanjim da im ne smetam. Iako to nisu bile komplikovane melodije, mi smo svirali na seoskim igrankama i svirali smo ove neke jednostavne melodije za ples, a onda opalimo jedno pola sata kolo, na basu je to dosta jednostavno. Ali je to jedan, za mene, onako, pamtim to sa ogromnim nekim uzbuđenjem i nostalgijom period, zato što ti momci, Lutalice, Saune, njih trojica, Brane, Dujo i Boško Šteković, Boško je umro u međuvremenu, oni su stariji od mene 6 i 7 godina. I ja sam uz njih tako mlad, sa 13 godina, otkrivao i učestvovao u jednom svetu koji je, recimo, njihova braća koja su moja godišta, ja sam ih gledao kao neku dečicu iz obdaništa, stani podaštavanja. I nekako sam prerano možda doživio neka iskustva životna, ali sam se osjećao važan zbog toga. I ceo život sam imao tu neku vrstu isto nesklada. Moji najbolji prijatelji u pozorištu su pomrli. Imam sad još, naravno, ove mlade prijatelje, imam i Vladana Gajovića s kojim se družim ponovo, imam i svoje generacije, naravno, i Baneta, i Cveleta. Ali, recimo, Pera Kralj je bio najmlađi moj prijatelj. Đuza, sa Ljubom, da, Stojiljković, sa Ljubom sam se družio. I oni su, najveće komplimente sam dobio u životu, to od Mire Stupice, Rahele Ferrari. Igrao sam ljubavnika Miri Banjac 3 puta u pozorištu. Ne samo sina sam ju igrao bezbroj puta. Ali nekako, volio sam da se družim sa starijima, a sad imam sreću da neki od ovih mladih hoće da se druže sa mnom. Jel hoće i da uče i da poslušaju? Kako reaguju na savjete? Daješ savjete? Ja gledam, ja njih slušam i pokušavam od njih da naučim. Ozbiljno. Zato što oni, to ponavljam malo kao papagaj, ali mladi imaju instinkt koji ih upozorava na budućnost. Oni znaju šta budućnost nosi. Mi ne znamo. Skoro sam razgovarala sa nekim mladim glumcima i oni uočavaju tu generacijsku razliku, baš to kao, kažu da ne robuju tim predrasudama, da glumci moraju biti oni koji su slabi na poroke, na alkohol, na narkotike i tako dalje, da oni se baš trude da neguju neke zdrave stilove života i da odatle prave tu kvalitativnu razliku. Imali zaista toga? Verovatno je tako, ali ja mislim to su nama uvalili. Nismo mi glumci nikad bili, nego mi sve radimo javno. Mi radimo javno, mi kad pijemo javno, ja sam prestao da pijem pre 20 godina i pričam o tome stalno, jer možda... Da, meni se dopalo što si ti rekao da ti nisi prestao da piješ da ne bi, zato što imaš problem sa alkoholom, nego da ga ne bi imao. Nisam imao problem, lepo mi je bilo. Samo bi umro jako brzo da sam nastavio. I sad, kad su prošle te godine, i tek posle 2-3 godine kad sam prestao da pijem, ja sam shvatio kako je to zlo, jer mi smo kao društvo u celini neodgovorni prema deci, prema svemu u odnosu prema alkoholu. Mi kažemo, valja se, nije loše, pa što da ne. To je naša tradicija. To je tradicija, kakva tradicija, to je otrov. Ali ja to znam sad, evo, posle tih 20 godina. Ali, znači, nisu glumci tako poročni i nisu glumci takvi kakve nas opisuju i kako se društvo odnosi prema nama. I to je isto slika društva. Isto ću da citiram Šekspira, kaže, stigli su glumci Sire, Polonije, kaže, postupite prema njima po zasluga, Hamlet kaže, nemojte.
prema zaslugama. Ako je po zaslugama, svakog treba išibati. Postupite bolje nego što zaslužuju. Dakle, i onda ti glumci izvedu mišolovku i tako se otkrije da je ovaj kralj ubio svoga brata i tako dalje, zahvaljujući glumcima i predstavi u kojoj se otkrije istina. Jer su prema njima postupili bolje nego što zaslužuju. Društvo koje ne postupa prema umetnicima bolje nego što umetnici sami zaslužuju, nema nikakve izglede na uspjeh. Sigurno. I to govori istorija, to govore vekovi, hiljadama godina je tako. I ne može sad odjednom da nije tako. A ja sam od onih, ja strašno poštujem mlade umetnike, verujem im, često ne razumijem šta rade, na primjer, jer su prema meni, kad sam bio mlad, ovi stariji glumci bili izuzetno pažljivi. To ja nikad neću zaboraviti pažnju s kojom su me dočekali u ateljevu 212. Nikad. Nije bilo sujete. Nikad. Ne samo sujete, nego to je takvo gostoprimstvo bilo u tom bifeu. Ja se sad ponovo radi bife, ja se trudim da bar, ako ništa drugo, oponašam ove starije i da tu njihovu ljubaznost i dobrodošlicu, jer pozorište će živjeti ne od sećanja na nas, nego od ovih novih, svežih. Od onoga što oni donose. Od onog što oni donose. A mi ćemo se prilagođavati tome, a ne oni nama. I bilo je, ja imam izuzetna iskustva sa tim starijim glumcima i trudim se da nigde ne stanem na put nikom od ovih mladih. Iako sam tradicionalista i postoje neke stvari koje se kao ne rade u pozorištu, ja stalno na to upozoravam i dosadan sam i pričam one priče koje sam čuo od ovih starijih. Da se to prenosi mnogo toga, s generacije na generaciju. Mnogo toga što je etika pozorišna, što je i život u suštini pozorišta i što održava pozorište u životu, se prenosi tako ne nekim zapisanim tragovima, nego od uveta do uveta, sa generacije na generaciju, reči, pričama. Ja tako sam bar upamtio. Ja pamtim stotinama godina unazad kako se pozorište u Srbiji ne baš stotinama, 150-ak, ali decenijama unazad ja pamtim sve te događaje, iako sam živeo na selu i ništa nisam znao o tome, ali sam kasnije, pošto sam se vezao jako i za taj prostor, i pozorišni, i za te ljude, ja sam slušajući njih postao nekako svedok. I sad ja kao svedok njihovih iskustava i njihovih doživljaja iz mladosti Mire Stupice, Ljube Tadića, a oni, ili Bate Životića, a on opet, njegov otac je bio veliki Dušan Životić, koji je 20-ih, 30-ih godina prošlog veka imao pozorišnu trupu. Ja pamtim to, preko njih pamtim. I onda pokušavam ponekad da isto tako pričam, ponekad vidim da sam dosadan ovoj deci, ali kažem, nema veze, deco, ja ću da pričam, a vi šta upamtim. Jesi razmišljao da pišeš nešto na tu temu? Ne, zapisat će drugi, ali to što je zapisano ne nosi sobom tu strast, iskustva, i sopstvenog i tuđeg. I tuđeg i sopstvenog, jer ima, sad nemamo mi vremena, ali ima tih bezbroj anegdota koje su doživjeli drugi, ali koje sam ja toliko puta slušao, da ih osjećam kao svoje. I svaki put se smejem ili svaki put se uzbudim kad se priča o tim nekim situacijama. Sve ono što se zapiše o pozorištu, to je bitno, bitno je da postoje tragovi i tako dalje, ali to nema nikakve veze, niti nijedan kritičar, čini mi se, uopšte nema nikakvu predstavu o tome kako to nastaje sama predstava. Kako se dolazi do nekog rezultata. Oni pišu o nečemu što vide, ali u suštini ne znaju. I problem je sad, evo, kad neko isto dovede u pozorište ili dovede nekog da vodi pozorište, nekog ko ne zna ništa, ko ne razume uopšte taj organizam, kako se on rađa, kako se neguje, kako raste, kako ga treba i kako cveta, kakve su to stabljike. Ništa ne zna o tome. To ima u raznim, kad to partijski, u raznim granama, ne samo umetnosti, nego uopšte društva, kad tako partijski dođu neki ljudi koji nemaju ništa s tim organizmom koji treba da protivprirodno, apsolutno. Potpuno protivprirodno. Tiko,
Hvala ti, ja ne smem da te dalje zadržavam da ne bi pozorište trpelo, ali bi svakako bilo dobro da napravimo više ovakvih razgovora. Ja hoću, ja mogu da pričam, samo pitanje je ko će to da sluša. Ja mogu da pričam satima. Volim da pričam. Hvala ti na ovoj iskrenosti, otvorenosti i spremnosti za razgovor. Hvala na pozivu. Pozdrav gledalcima. Podsjetit ću vas večeras na jednu zanimljivu misao Duška Radovića. Ako smo se jednom iskreno zakleli, ne moramo se stalno zaklinjati. Što se više i češće zaklinjemo, sve smo sumnjiviji. Zanimljivo, zar ne? Interesuje me šta, apropo iskrenosti, vi mislite. Podelite u komentarima svoje iskustvo. Budite mi dobro, lepo večer vam želim.